April proživela torturu, Nenad Aleksić izneo tužne dokaze o tome kako je pas živeo. I kamen bi zaplakao popularni reper Nenad Aleksić ša popucao je po svim šavovima nakon što su mu fanovi realitija, Zadruga 5 poslali snimak na kom je mogao da vidi kako ga bivša devojka Tara Simov vređa i ponižava pred svima, te je on odlučio da stavi tačku na sve spekulacije. Tara je nedavno pred kamerama zapretila svim prijateljima koje je zadužila da čuvaju psa April, te im je strogo zabranila da se ša pojavljuje kako bi provodio vreme sa njom. Ono što moramo da napomenemo, jeste da je ša Tari poklonio i kupio psa, dok su još uvek bili u emotivnom odnosu. Nakon što je došlo do raskida, ša je odlučio da pokloni April Tari, kako bi mogla da ima razlog da se promeni, što je njoj mnogo značilo. Međutim, kako ša tvrdi, o psu su se mnogo loše poneli ljudi koje je Tara zadužila, te da je April bila odbačena, te je on odlučio da je uzme kod sebe i obezbedio joj sve što joj potrebno, kako bi mogla normalno da živi. Ono što možemo videti na društvenoj mreži Instagram, jeste da April uživa kada je u društvu Nenada, kao i da voli da se igra sa njom, a reperu definitivno nije teško da je šeta i da se brine o njoj. No došlo je vreme kada ša više ne može da sluša, kako kaže Lazi o sebi, pa je na Instagram profilu objavio story na kom se direktno obratio, kako pratiocima, tako i Tari, pa je otkrio šta se zapravo dešavalo sa April, pre nego što ju je uzeo kod sebe odgledao sam više puta neki klip od sinoć, koji su mi poslali i izneverovao sam. Trudim se da ćutim, da me ne dotiče, da ignorišem, da se pravim lud, kao što bi i trebalo, ali brate, što je previše previše je. Lako je da dotična priča budalaštine o meni i da me naziva svakakvim imenima, kad nismo oči u oči. Trudim se i borim sa sobom da ne razvežem jezik, a blizu sam, nadam se da će da se dozove pameti i prestati da priča gluposti, jer sam izgoreo po mozgu i ne znam koliko još mogu da ćutim i da se pravim lud. A što se psa tiče, pošto je April bila odbačena, ja sam je uzeo da bih brinuo o njoj, jer nema ko drugi, a to se tumači na ružniji način. Kad posle završi tamo odakle sam je uzeo, nemojte da ste izustili bilo šta loše jedinoj osobi kojoj je do psa stalo, jer neću štedeti reči, to što planirate meni da kažete uputite osobi koja će do toga dovesti, poručio je reper ša. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.